Dragi prijatelji, morao sam da se obratim povodom ovih dešavanja vezano za, rekao bih, ne aferu prisluškivanja predsednika Republike Aleksandra Vučića, već činjenicu utvrđenu da jeste prisluškivan predsednik Aleksandar Vučić i da su to činili neki pojedinci ili grupa pojedinaca po nečijem nalogu, verovatno iz Srbije, a moje mišljenje je koordinisano verovatno od strane nekih pojedinaca ili čak službi s polja. Da bude potpuno jasno zašto se zalažem. Bilo kakav napad na Republiku Srbiju, bilo kakav napad na instituciju predsednika Republike Srbije, sad i lično bilo kakav napad na predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i njegovu porodicu doživljavam svakako kao napad i na sebe i na svoju porodicu i na sve ljude koje volim. Jer bezgranično podržavam i svim srcem sam uz predsednika Aleksandra Vučića i njegovu porodicu 14 godina unazad. Ne mogu da dozvolim da se ovim povodom ne oglasim, da ne kažem svoj stav. Svi oni koji su i za koje se utvrdi da su prisluškivali predsednika Republike Aleksandra Vučića, učestvovali u tome, davali svoj doprinos, manji ili veći, koordinisali takve aktivnosti, podržavali takve aktivnosti, možda finansirali takve aktivnosti. Svi oni, sva ta lica, kako god se zvala, moraju da budu, kako zakon predviđa, procesuirana i adekvatno kažnjena. Tačno da mi je rođeni učestvovao u tome, zahtevao bi da se kazni. Svako za koga se utvrdi, ne putem novinskih natpisa, već za koga nadležni organi utvrde da jeste kriv, bit će neko koga ću i lično da žigošem u svojim objavama i koga treba javnost lično da satre na maksimalan način, kako nikom ne bi palo na pamet više da bilo kada, na bilo koji način ugrožava bezbednost Republike, bezbednost institucije predsednika države i sadašnjeg i današnjeg predsednika Aleksandra Vučića i njegovu porodicu. Svi oni koji su išli, slikali, snimali sina predsednika Republike, Danila Vučića, maltretirali njegovu porodicu, oca, majku, brata, iživljavali se nad njima, govorili kako su vlasnici kafića, restorana, ergela, ne znam nija čega sve. A zašto je utvrđeno da nisu vlasnici, da nisu počinili nikakvo krivično delo, da nikada ništa porodica Vučić nije protivzakonito učinila, niti bilo šta, bilo kakvu štetu nanela svojoj državi, a svi oni koji su tvrdili da jeste moraju da budu kad-tad procesuirani i kažnjeni. Svi oni mediji koji podstiču verbalno nasilje, a samim tim možda i fizičko nasilje sutra nad bilo kojim članom porodice Aleksandra Vučića, neka se zapitaju šta rade. Neka se zapitaju uvek da li bi im se dopalo da neko to radi nad njihovim porodicama, nad njihovom decom. To je nešto što nema smisla. Čovek koji je toliko učinio za Srbiju, kao što niko nije u prethodnih 150 ili 200 godina, nije zaslužio da na takav način mu se vraća i da na takav način deo ljudi, sasvim sigurno to bez ljudi koji su deo vlasti u Srbiji nije moglo da bude urađeno i sprovedeno, ali oni koji su van podržavano, medijski adekvatno ispraćeno, neka se svi oni zapitaju šta su radili i gde im je obraz, gde im je čast, jer tako nešto se ne radi, tako nešto ne sme da se radi. Za tako nešto se odgovara i ubeđen sam da će ti zlotvori i ti zlikovci koji su prisluškivali predsednika Republike, a ja apelujem da se utvrdi šta su bili planovi nakon prisluškivanja, ne verujem da je prisluškivanje sprovedeno samo po sebi, tek da slušaju razgovore, već je iza toga stajala neka druga namera, da se utvrdi šta su ciljevi tog prisluškivanja,
da se kaže tačno ko, kad, zašto, zbog čega, po čijem nalogu, u čijem interesu jeste to radio. Kako god, kažem da se ta lica zovu ili to lice, potpuno je svejedno, oni moraju da odgovaraju. Ne može i ne sme da ostane nerazjašnjeno, neraščišćeno ko je i zbog čega ugrozio bezbednost predsednika Republike Aleksandra Vučića, ko gazi njegovu porodicu svakodnevno, ko objavljuje laži i montira afere o predsedniku Republike, njegovom bratu Andreju Vučiću, njegovom sinu Danilu Vučiću, ko preti njegovom malom sinu Vukanu, Milici, ko se življava na tom porodicu. Moramo da vidimo koji su to monstrumi koji stoje iza svega toga i verujem da će saznanje te istine biti veoma lekovito. U tom smislu osjećao sam potrebu kao neko ko je bio funkcioner u ovoj zemlji, neko ko podržava svim srcem Aleksandra Vučića, ko voli tog čoveka kao član moje porodice, da se oglasim tim povodom i da eto u nekoliko minuta iznesem svoj stav. Veliki pozdrav.